Krumpira, luka, ajmo. O, komšo. Komšo, Kako je? evo dobre, Čega trebaš? Ima luka, ima krompira, ima svega. trebao bi ono, Kupsa, vidi. trebao bi ono, Ono? A, imam pravo za tebe, komšo, čekaj. A, vidi je. Prava domaća, a? Ma ne to komšo, ono. Ono? Čekaj, bude. A, tu je nešto. To. Vidi ga, komšo. Galaxy Note 4. Najnoviji krik tehnologije. To zaslon veliki, to kamera, to vrhunski, bolan, pa ajde, gleda ga. A? Sve to dobro komšo, samo nešto što niko nema. Što niko nema. Tjebe, znam. A, vidi ovo. A? Pazi ovo. Šta je to? Gledaj ovo. Pa je do zadnji krik tehnologije. Nov ganj zapakiran. Nisam koristio. Vidi ovo. A? To. Vidi to lipoc. Vidi kakav je lijep. A? Paše, pazi ovo. To Nije je sve to. ono. Aj kutija. Evo vamo. Imaš ovo uputstvo ako ti slučajno zatreba da ne znaš koristiti ovo nova tehnologija, znaš. Imaš tu ovih raznih nekih tiketa i ovo ono, vidiš vamo uputstva kako ćeš staviti ovu karticu i to, ovo ti imaš posebnu iglicu za stavljanje kartice, ništa, malo prešao, odličan, ne. Pazi ovo, dobiješ gratis USB kabel za punjenje. Moraš uštekati na kompjuter, isto radi, i pazi, ali nije to sve. Vidiš ti ovaj punjač. Ovo rođo nije bilo kakav punjač. Ovo ti je turbo punjač. Pazi ovo, uštekaš mobitel u struju, jel da se puni, on prazan. Ti odeš, popiješ kafu, ne stigneš pojest burek, popiti jogurt, on je već skoro pun. A di to uštekam? Uštekaš u struju, brate. Nam je ovakvu utičnicu. Dobit ćeš adapter, imam jedan ispod pulta tamo, bolan. Pusta taj pult. Di su slušalice? A nema slušalica, nije došla, ali vidi mobitel kako je lijep, gleda ga, A? Koliko to dođe? Pa, ajde, ako ćeš se cjenkat, evo, daj 5000, ako se neš da cjenkam, daj odmah 6 nosi. Skupo, brate. Daj mi ti vreću krumpira. Komšo, Hvala. Bog.